Ne, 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 digni majk na tri, onda ćemo mi ode, brate. Dobro je ovako, brate, snimamo se. Evo ga, brate, to, to. Ajde. Ne sve, brate. Ajde. Ajde, počnem. A ne, kreni, sve, kreni, frka, kreni. Meni frka, brate, meni trema. Kreni, kreni, brate. Jo, mi trema, brate. Sad se trema, brate. Sad se trejsem, trejsem, trejsem. Koliko će? Joj, meni trema, brate. Ja položiti, hoće li ovo položiti? Ja nisam profi, pa mi je malo trema, razumeš? Ja položiti. Da li duzi malo euro krema, brate? Da li da namožemo na palačinku ili nešto, brate? Da li možda malo plazme? Jao, brate, kako mi trema, samo nisam pro, brate. Ja sam samo mater. Malo slatko. Malo slatko, brate. Trema, malo slatko, brate. Meni je trema, brate, meni je trema. Malo slatko, brate, onda pricka pada. Uzi malo slatko, brate, onda pricka pada. Uzi malo slatko, uzi malo slatko, uzi malo slatko, uzi malo slatko, brate, onda pricka pada. Palačinke sa euro kremom, otići ću na košarku, sad ću s terom. Ješću palačinke sa euro kremom, otići ću na košarku, sad ću s terom. Ješću sa čusterom, euro kremom, sa euro kremom. Ješću sa čusterom, palačinke sa euro kremom. Ješću sa čusterom, palačinke sa euro kremom. Palačinke sa euro kremom, ću da jedem sa čusterom. Sa čusterom, sa euro kremom. Ajde Michael Jordan, si veliki Michael Jordan. Ja sam Michael Jordan, moj je Michael Jordan, šta je on? Levog beka, onda je Snoop Dogg za rastinu igrao krilo. A tada sam se ja izvukao iz nekog šteka. I onda sam mu, brate, polomio obe noge. A on se dero sudija koji ti je kurat. A ovi moji svi navijači su navijali. Maca se dizao Đura, Ostojić se derao. A svi dok je Snoop Dogg sudi Kenjao. Kaže give him red card, give him red card, give him red card. Give him red card. A sudija kaže Beno jedna ne razumem ja. Beno jedna ne razumem ja šta ti meni pričaš. Ti si običajan čamuga i treba da te ukrijećemo sada. Ja ću zarastinu levoga beka. Ti ko će ti igraš krila za rastinu, brate? Pa neka ti on pokazuje, nek ti je slomio slabinu. Pa ko te jebe, sada se tu valje, brate? Sada ja će ovaj trener da se zameni. Sada će trener da te zameni Snoop Dogu glupi. A nisi znao da se ovdje igra 3 za 3, brate? To u Americi se ne igra 3 za 3, nema tamo to. Pare, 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 Kaliforniji, u Kaliforniji, da se igra domaći gosti, 3 za 3. Nema toga, brate, nema toga, tamo tamo, nema toga, tamo, nema toga, tamo, nema, nema, nema toga, tamo, nema toga, tamo, nema toga, tamo, nema toga, tamo. I teo tvoj ugor od 200 evra tada je propao, 200 evra godišnje ti uopšte nisi ni dobio. I da, od zelost, u džep stavio. Ovo si je, nažalost, u džep stavio. A on je, brate, svoje obe noge polomio, nije ugovor dobio, znači karijeru završio. Sve pare popio, brate. Ali ja sam mu, brate, obe noge slomio. Samo nek mi se slomio, samo nek se slomio, brate. A šta kažeš što sam ja tu na treja veza za prvo? A šta kažeš, brate, jel mi je to bilo prvo? Moru li ja reći nešto prvo? Oni mađe sad, ajde sad ti reći nešto prvo, reći nešto prvo, kaže tačno. Kažemo si ti, znamo
vezao za drvo, to je skroz cool. U stvari, nije ti si brate tamo, samo ti si brate bio samo cool. Ti si mate srcu, sve moju nebu, zašto sam zanjiga brate. Zašto njega brate, njega, nije ti bilo na potrebe. Kaže, otkud ja tu radim, šta ja tu radim? Gdje moj tata? Gdje moj tata? I onda, brate, otvara mu žena i on kao, šta da radi, on traži Ivonu. Ivonu? Ivonu. Ivonu. I žena kaže, znaš, tu je Ivona, e, tamo je gore njena soba. I kaže, uđi da vidiš Ivonu. Ovaj kaže, kako je Ivonu, dakle Ivona, ladno Ivona. Na aparatima bolesna stoji i čeka posjetu. Otkud ja tu? Otkud ja tu, brate, ona čeka posjetu. A otkud ja tu, brate, ona čeka tu. Mora da sam pukao neki gadan trip, mora da sam gledao neki gadan trip, mora da sam zguto, mora da sam zguto neki gadan trip, mora da sam zguto, mora da sam zguto, mora da sam zguto, gadan trip, gadan trip, gadan trip, gadan trip, mnogo gadan trip, totalno gadan trip. Eto mene sada na aftenu, podimo neko ja leži za me u postelji, drobimo kone, mora da je psu, bolesna je tela, a vrata je od tvoj posteljina bela. Kako ja, brate, tu razumeš? Otkud ja kod trajde, brate, otkud ja kod trajde, brate? Ima neku sličicu da sam stavio usta, brate, i da je sve počulo menja boje, brate. Sve to stoji, sve to ajde, brate. Pitao sam se ko je, ona ko je. Otkud ja kod trajde, otkud ja kod trajde? Brate, pa ne znam, to je možda pa ide, brate. Sigurno tre sličica, razumeš? Pa ajde sam ja završio kod trajde, brate. Tak, pa ajde, brate. Pa ajde završio kod trajde. Tu su bili gluvi, ovo i cijela ekipa. Samo da ga ima, a onda je dobro svima. Samo da je, da smrče heroina, lepa nam ne treba, ajde, Dragiša, brate, izvini, ovo nema veze, nikakve sa tobom, razumiješ, Dragiša, misli loše, ali, nama treba.